Zašto smo pesimisti? Ja moram da kažem da ja sam pisala neki tekst prošle nedelje u novostima i moja teza je da smo mi čekali 10 godina, su nas uveravali sa raznih strana, da će sve biti fenomenalno samo da Milošević ode, da tog trenutka počinje raj. I zaista smo imali ono 5 minuta nade oktobra 2000. A sada 10 godina takođe čekamo na novi raj koji se zove Evropska unija, samo što do tog raja treba prođemo čistilište. I znate, paradoks je da Srbija živi u sloganima, u političkim sloganima, izvan realnosti koja je strašna, kolektivna realnost, ne govorimo o pojedinačnoj, jer tu je svaki čovek zaista gospodar sopstvene sudbine u smislu naočara kroz koje će da posmatra svet. Ali kada imate slogan koji vam poručuje 5 godina, i dve glavne reči u tom slogana su nema alternative, logično je da će rezultat, jer to je jedna negativan iskaz, rezultat ankete o stavu prema budućnosti će biti ovako loši. Mislim da će biti sve lošiji. Nisam videla da se do sada iko pojavio da kaže da ima alternative. Ili još lepše, da Srbija ima alternativu. I cijela ta priča o tom horu papagajskom sa Evropskom unijom je za mene ovako dosta mučna. Prvo, ne vidim da se uopšte srpski intelektualci i misleći ljudi bune protiv tog terora, tog hora, da potpiruju ideju o tome da mi treba da se priključimo Evropi, da Evropa nas treba da primi zapravo. A ja vam kažem, ne radi se više o primanju nas u Evropu, radi se o tome da ćemo mi biti deportovani u Evropu, da ćemo na silu biti uterani u Evropu, a Evropa je, po mom mišljenju, jedan luksuzni, vrlo lepo picnuti koncentracioni logor u kome će nam već sutra reći da se u 10 uveče ide na spavanje i da se živi pod neonskim osvetljenjem i da je novi bog veliki brat. I zato možemo da pravimo paralele između srpske političke stvarnosti i velikog brata i reality show programa i u bukvalnom smislu. Pogledajte, kao što se po farmama i velikom bratu sele i šetaju ista vrsta, mislim, ljudi, kako da kažem, problematičnih, intelektualnih, moralnih i ne znam kojih stava, tako se isto i na našoj političkoj sceni menjaju političari, odnosno šetaju političari, menjajući samo predznake, odnosno reality show programe u kojima učestvuju. I molim vas da završim samo ovaj svoj kratki, besni ekspoze, sa osmehom naravno, a to je o kakvoj Evropi oni nama govori, o kakvom raju. Kad znate šta, danas sam ušla u samoposlugu. U Srbiji, u Beogradu, u centru Beograda, nema putera. U centru Beograda, u samoposluzi, nema brašna. Prema tome, te priče o plati od majke mi 1000 evra jednog dana, 2020. a možda i kasnije, i realnosti koja se zove ubiti ljudima svaku nadu, ali dati neviđeno simpatičan slogan, bez putera, brašna i ko zna čega u budućnosti, jeste razlog zašto imamo ovo istraživanje. Hvala. Da. Preosvećeni. A vi aplaudirate na ovo? Ako sam možda bio...